bio predstavnik Eurosonga Finske. on je zauzeo drugo mesto. Naš look black je bio 23. nije se dobro plasirao, ali svakako čestitke. Danas je i Svetski dan porodici i predstavlja dan kada se porodici posvećuje posebna pažnja kao jedne od najvažnijih tvorevina civilizacije. Ovaj dan se obeležava još od davne 1994. godine kada ga je Generalna skupština Ujedinjenih nacija uvrstila u kalendar važnih datuma. Ovaj dan obeležava obeležava i Deči kulturni centar u Nišu. Više o tome, Sandra Petković, direktorka Deči kulturnog centara. Dobar dan i dobro nam došlo. Dobar dan, bolje vas naša. Hvala na pozivu, hvala što pratite naš rad i hvala što ste ovaj dan Ovi, shvatili značaj ovog ovo dana. Ovo jeste dan porodice, Tako ali je. vi se bavite uvek, bavite da, se o, decom. Da, nije ovo prva naša, man, nije, ne organizujemo manifestaciju povodom Međunarodnog dana porodice prvi put ove godine. Međunarodni dan porodice je u kalendaru naših redovnih aktivnosti i Deči kulturni centar se trudi ne samo kada je dan porodice 15. maja, nego i na svojim drugim manifestacijama, programima i aktivnostima da, da stave vi predstavi koliko je porodica zapravo značajna za razvoj svakog deteta mislim sada ovih dana, zbog nemilih događaja koje su zadesene na našu zemlju, svi se negde ostrčemo i ubiđamo znače porodice kao osnovne društvene jedinke, znači one odakle sve potiče, ali Deči kulturni centar se time bavi, nego imamo svedoci sve tome. A koliko roditelji se? u stvari učestvuju u svemu? Evo, prethodnih dana psiholozi kažu da su se vremena promenila, da roditelji nemaju dovoljno vremena za deco jer rade i onda ih vode na razne sekcije radionice. Jel primećete vi to da uglavnom deči centar nekada ispadne da čuva decu? Pa mi se trudimo da ne budemo ustanova koja samo čuva decu, jer postoje ustanove kojima je to primarna delatnost, već da sve vreme aktivno radimo sa decom i da uključujemo, kao što sam pomenula, i članove porodice. Pa sada imamo tu radionicu, za nama su uskršnje radionice, uskršnje farbanje jaja u, ko, u, kojoj takođe učestvuje neko od roditelja ili, ili uče Jeste porodice. Jeste zajedno su znači, slikavali dakle, jaja. Da, zatim imamo kada je, kada je dečija nedelje takođe se trudimo da, da ovaj učestvuju i roditelji, zatim kada je izrada čestitki za 8. mart, zatim za novu godinu. Uvek se trudimo da uč, uključimo i članove porodice kako bi roditelji shvatili i prepoznali šta je to što interesuje njihovu decu, jer je to jako bitno, znači da dete da prepoznamo ono što ga interesuje, zatim da otkrijemo da i da ga, svoj talenat da i da ga usmeravamo ka tome da li je to umetnost ili neli sport I jednostavno da ono otkriva čime će se baviti šta će to njega činiti sretnim i biti a, a, jedna sretna zdrava odrasla osoba znači kasnije koja će biti i primeran član društva zajednice kasnije. Kako na otkrivate dobrici? talente? Koliko uh, deca koja recimo nisu stvorena za nešto, a i dalje žele da idu na takve uh, radionice, je li ih usmeravate i na druge sekcije? Pa ovako, ako dođu i izraze želju da se upišu u određenu sekciju i probaju i Jel to ne ide, oni onda malaj. sami to, negdje roditelji deca dece shvati, niko ne žele da bude porožan, pa shvati da, da ove, da nema tu mesta za njega da on to jednostavno možda mu se dopalo, ali može da učestvuje u tom i kao gledalac, kao slušalac, kao publika, a pronađe u neku drugo mesto negde drugde u nekoj drugoj sekciji. Pa recimo desi nam se da dete upiše odnosno da roditelji dovedu dete da upiše određenu sekciju, pa onda pride upiše još jednu, a onda se odluči za tu drugu koju koja nije bila primarna kada je e, ovaj kada je se prvi put pojavila. Ali imamo puno talenta, je li tako? Pa svako je talentovan za nešto, znači ne mora da iskaže baš e, najveći talent, ali dovoljno da mu zaokupi pažnju i da ga zainteresuje, da ima dodatno neko angažovanje pored obavezu u školi, a da to angažovanje nije nametnuto i nije neka obaveza koja se njemu ne dopada, nego da jednostavno to bude njegov hobi. Upravo da kulturni centar neguje i razvija taj talent i tu sposobnost kod deca. Danas je prilika da osim deca koja a, jesu već u Dečijem kulturnom centru, da dođu i druga deca i da se druže, jer su danas igre bez granica. Tako je, to je manifestacija koju ove godine već smo sa njima organizovali druge manifestacije, već smo organizovali i radili i ovu manifestaciju pre, čini mi se, pre korone. Sada merimo vreme tako, pre korone. Pre i posle, tako, pre bilo pre i posle. Pa bilo je zabrana to... okupljanja, pa nismo mogli da, da to u tolikom broju organizujemo, ali za naše korisnike svakako jesmo. A, porodična filharmonija, to je udruđe, udruženje roditelja, koji se takođe bavi i stavlja akcenat na porodicu kao a, primarno najznačajniju društvenu jedinku, a negde tu delimo iste vrednosti. Biće tu igara u kojima će učestvovati mame, Tate, gde će e, čitave porodice učestvovati zajedno. Naravno, biće tu i onog zabavnog dela, gde Neće će biti osuklavanje. Nećete odustati s obzirom na loše vremenske uslove? Pa Imate misli, veliki hol? <laughs> tako je, biće. Manifestacija a, će se održati u holu Deče kulturnog centra. Vreme je nestabilno. Mi smo ranije tu uvek održavali manifestaciju van, pa to ispred Deče kulturnog centra. Da bi mogu ništa dete da učestvuje. Tako je, učestvoje. ljudi, prolaznici koji ne znaju da je manifestacija, Manifestacija toga dana, ne znaju o kojoj manifestaciji, reče već se samo nađu u najljepšem parku u gradu, mogu da učestvuju, a evo ovom prilikom ih samo pozivamo da dođu specijalno zbog naše manifestacije, ako im vremenske prilike baš ne dozvole da popodne proveduča iro. Dobro, a, mnogo toga se priprema. Maj mesec je važan za Deči kulturni centar, uskoro će i majska pesma. Tako je, tako? 30. maja u Narodnom pozorištu, 48. po redu majska pesma, a, nastupit će ukupno znači, 13 izvođača, 12 kompozicije, imamo jedan duet. A, uglavnom su a, kompozitori, a, uglavnom sam rekla, iz Niša tu je kompozicija Ognjena Cekića iz Zrenjanina i kompozicija Nenada Ilića iz Donjeg Milanovca. Mislim da su to samo autori koji dolaze sa strane. Oni su već na, ovoj, na majskoj pesmi čuveni. Nenad Ilić mnogo godina učestvuje na gotovo svim festivalima, kao i Ognjen Cvekić koji je mnogo puta, možda pre dve, tri godine i odneo pobedu na majskoj pesmi. Znači, mm -hmm. njegova kompozicija je bila um, najbolja kompozicija u celosti, što je ujedno i majska pesma. a Taj spektakl će se održati 30. maja u Narodnom pozorištu, pripreme u veliko uh, teku. Uh, umetnički direktor gospodin Bratislav Zlatković radi već u veliko sa decom. Sada krećemo na ono, pošto je ostalo još samo, ostale su so samo dve nedelje do, do tog dana. Počinjemo i sa plesnim, plesne grupe takođe pripremaju nastup. Da se to izgleda kako treba. Tako E, sada počinjemo i sa koreograf počinje Da. Sa pevačima, da, da. Taj... Znači, očekuje se veliki spektakl, Pa trudimo se da tako bude. Majska pesma to i zaslužuje, kažem, negde nas i obavezuje tradicija od 48 uh, godina ov, i to što je Majska pesma najstariji festival uh, ovog tipa, odnosno za decu koji se održava ne samo u našem zemlju, ne, našoj zemlji, nego i u čitavom regionu. U četvrtak isto nešto. U četvrtak imali smo za nama je, znači održan je likovni konkurs Boje mog detinstva. Tema je kroz vizuru Nadežde Petrović. To, to je još jedan jubilej, znači 150 godina od rođenja Nadežde Petrović, koja negde, iako nije Nišika, ostavila je ovaj, traga u, u, u kulturi Niša, osnimaće je jedna od najstarijih kolonija, Sićevački kolonije. Pa smo ovu godinu, znači mi smo posvetili njenom stvaralaštu temu Uh, tema je prema njenom stvarala što znači kroz vizuru Nadežde Petrović, a uh, Pobednik najbolji rad uh, na ovogodišnjem konkursu je devojčici iz Valjeva, gde je takođe nadežda ostavila svog traga kao, svoj trag kao bolničarka u velikom ratu u Valjevskoj bolnici. Znači, znači odziv je bio smu... odličan, jel da? da? Da, da, da. Tako je dve kategorije, do četvrtog razreda za osnovno školce i od četvrtog do osmog. Znači, imamo nagrađene radove iz Valjeva, kao što sam pomenula, najbolji rad je devojčica Ivana Pantić, peti razred iz osam škole Vladika Nikola i Velimirović iz Valjeva. Zatim tu uh, Imamo među nagađenim radovima i decu iz uh, Žitorađa, iz Osnovne škole topičkih heroji, imamo iz Niša, Dobro, imamo iz Bošnjana. Da, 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 roditelji dođu sa decom da obiđaju se, tu je... uče i neke navike kako se ponašati u muzeju i tako na izložbama, je li tako? Kako, tako je, kako postati društveno odgovoran i kulturan pojedinac. Dobro, kad počinju uh, igre bez granica danas? 17 časova kao i... Uh, otvaranje likovnog konkursa 19. to je četvrtak, takođe 17 časova, znači imamo dve manifestacije u ovoj nedelji i onda se spremamo za veliko finale za majsku pesmu. Znači danas, dan porodice, pozivamo sve zainteresovane sugrađene, ne moraju im deca biti članovi Dečje kulturnog centra, da dođu, da provedu... da se, da da se druže tako je, da uživaju, da provedu vremena i da otkriju šta to njihova deca zapravo žele da rade i šta to njih čini zadovoljnim i srećnim. Dobro, hvala vam puno što hvala ste bili vam. naš današnji gost. Eto, sa ovom pričom i sa pozivom za mališane, a i one malo veće, ovaj tinejdžer isto mogu da učestvuju u igrama bez granice danas od 17 sati u Dečijem kulturnom centru. Napolju, kakvo je vreme, Sandra? Je ne pada kiša. Prestala je kiša. Evo, danas će biti do 21 stepena, nije mnogo hladno. Ovako vreme je da celo sa, sa grbljavljenom i kišom će se zadržati do kraja nedelje. Uh, tek od vikenda lepše vreme. Do sutra, prijatno.